danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Šopsteru je rođen dan, rođen dan, rođen dan. Da, da, rođen dan je našem Šopsteru. Za mene je to duplo slavlje. Ja slavim i kao deo Šopster ekipe, ali i kao deo Party Plan tima, koji je jedan od najboljih prijatelja Šopstera. Zato smo mi odlučili da na poklon prijateljima donesemo vrhunsku domaću rakiju, u narodu već uveliko prepoznatljivu razgibavaču. Knjigu će da pročita jednom, dva puta i daće je nekom. Sliku će da gleda na zidu, ali će je možda za par godina zameniti nekom novom. Ali, kad mu poklonite razgibavaču, osvojili ste mu srce. Ova flaša razgibavača će sigurno biti ispražnjena već na toj rođendanskoj žurci. I svi će se pitati, gde bre ovo ima da se nabavi? Još sutra će je celo društvo naručiti, a gde drugo nego na Šopsteru, da i oni odnesu takav poklon na neki sledeći rođos, ili ako ništa drugo, da uveče malo sami uživaju. Šta? Ne verujete mi? Ok, evo, svi me znate. Znate gde živim, znate gde radim. Ako vam se ne svidi neka od moje četiri lepotice, vraćam pare. A da biste obradovali sebe i druge, ili ako vam se ne dopadne, vratili nazad meni, imam za vas jedan savet. Najpre, na shopster.com ukucajte razgibavaca i birajte ukus. Ili možete, dok vam ja pričam o ukusima, da skenirate QR kod koji vas vodi direkt na odabranu flajku. A ako niste sigurni koji ukus da izaberete, najbolje da uzmete odmah sve četiri. Dobro, šalim se, ajde, za početak okrenite 011-45-45-400, pa pitajte one dame iz kontakt centra, one znaju, sve su probale. Šalim se, naravno, pa šta ću? Takav sam. U stvari sam jedan vrlo ozbiljan čovek i ne propustite sad priliku da čujete o ukusima još par reči. Znam, vi se sad sigurno pitate, a što sam ja toliko uveren u kvalitet svog proizvoda? Pa zato što je svaka voćka koja prelazi u ovu vatrenu vodu pažljivo birana, očišćena od košpica i svih drugih nepotrebnih sastojaka, samo najbolje ostavljamo, prerađujemo i pakujemo, naravno, u flaše. Možda ne liči na mene, ali ja sam izuzetno angažovan oko ove moje rakije. Možete i da vidite kako sve to izgleda. Znate, mi smo ovaj posao počeli iz drugarstva, iz zezanja, iz želje da se što više družimo, a druženja su nam u fulu, što bi mladi rekli, verujte, a da usput napravimo nešto što će osim nas trojice koji smo stvorili ove vatrene voćke pričinjavati zadovoljstvo i mnogim dobrim ljudima koji prepoznaju dobru rađu. Zašto sam toliko siguran da će vam se razgibavača svideti? Zato što smo je mi spremali za sebe. Pa kada smo videli da se to sviđa mnogim našim drugarima, mi smo onda rešili da je proizvedemo u velikim količinama, natočimo je u ove simpa flaše, osmislimo ovaj ludi dizajn i ponudimo je celom svetu. Dame i gospodo, dozvolite mi da vam predstavim četiri lepotice. Četiri divne gospođice razgibavače. Šljiva! Ako pitate ljude u mom rodnom kraju odakle i potiču naše četiri lepotice, reći će vam, rakija je sine od šljive. To što vi pravite ove neke druge stvari po Beogradu, to je vaše pravo, ali prava rakija je
od šljive na 50 stepeni kao pravi domaćin. Naravno da naša šljiva nije na 50 stepeni, što nas ni slučajno ne čini manje dobrim domaćinima. Sa 42 stepena, 8 godina stara, 3 godine se odmarala u hrastu, pitka, prosto klizi niz grlo. Toliko smo ponosni na nju i obožavamo je, kao što se inače voli prvo dete. Kajsija! Prvi utisak onih koji otvore našu lepoticu Kajsiju je da miriše na džem koji su nekada pravile naše bake. Ova rakija se pije u kontinuitetu. Za godinu dana, od kako je prodajemo, više od 90% onih koji su je bar jednom kupili, zvali su nas da naruče još. Blagog je ukusa, a još lepšeg rada. Među damama je posebno popularna, mada i bračni drugovi nakon lagane degustacije postanu simpatični jedno drugom, verujte. Ukoliko ste ljubitelj šljive ili kajsije, poručite na sajtu shopster.com ili slikajte QR kod ili pozovite 011 45 45 400. Stiže na vašu adresu brzo, za svega 3 do 5 radnih dana. I što je najvažnije, stiže bezbedno. E, da vidimo šta mi je još tu ostalo, a? Dunja? Kruška? O dobroj rakiji od kruške sanjam već 10 godina. Tada sam kod jednog prijatelja u restoranu uživao u čarima divlje kruške. Uspeo sam da nagovorim moje prijatelje Andreju i Marka da proizvedemo pitku rakiju od dve sorte, viljamovke i divlje kruške, gde svaka daje poseban šmek. Rakiju od Dunje prati priča da se meša sa jabukom, da se veštački boji i slične stvari. Nas trojica smo uvek znali da vrhunsku rakiju od Dunje možete dobiti samo ako imate vrhunsku voćku, koja dolazi tamo negde u novembru. Mi smo imali sreće. Naša Dunja dobro rađa već 2 godine za redom i zato smo se odlučili da u rakiji od Dunje bude samo Dunja. Dok smo je pekli, mnogo dobro smo se proveli. Pa smo dobili rađu koja je za pola godine postala pravi hit. Piju je svi, hvale je svi, ali ne brinite, imamo je puno. Za manje od pola godine osvojila je jednu zlatnu i jednu srebrnu medalju od ljudi koji se u ovu materiju jako dobro razumeju. Sad sve znate o svim ukusima, pa birajte po volji i želji. Idite pravo na shopster.com ili slikajte QR kod ili jednostavno pozovite 011 45 45 400. Probajte da biste je kupili ponovo. A vi koji držite hotele, ugledne kafane, restorane, nabavite razgibavaču, nemojte da vam neko od gostiju traži, a vi da nemate. Treba se brukati. Zabranjena prodaja i služenje maloletnim osobama. Prekomerno konzumiranje alkoholnih pića dovodi do ozbiljnih zdravstvenih rizika.